Za ovo jutro imamo priču iz Cvetulje sela u opštini Krupanj o pitama koje su pravile naše babe i prababe. Dosta nas je došlo žena, iskupile smo se i nadonele smo razno razni pita i napravili. Ima i slatki i slani. Što se mene lično tiče, ja volim slane. Ja sam opravila dve vrste od krompira i od sira. Ta naša stara tradicija je, to smo naučili od naših starih baka, majke, ja sam naučila od moje mame. Pite su pravljene pre i za krštenja, sad to više nema. Kod nas je to sad redko donese koja pita za krštenje. Kako znate kad je pita pečena? Pa zna se ona lepo kad porumeni, dođe do njene hrskave, ne kožice, u korice, kad jedeš na pucketa u ustima, ima onaj draž miris na drvetu, u šporetu, u drevcu, kad pečeš, onaj miris ima sve svoje čare. Kad ste vi prvi put napravili pitu? Pa ja mislim da sam imala 13 godina, bila sam najstarija od roditelja, svi su bili mlađi, majka mi je bila bolesna. Bila je često kod doktora, ja sam morala da naviknem da bi imali. Prvo sam isto razvlačili smo od brašna sa sirom, s krompirom, dulekom. Od koga ste vi naučili da napravite pitu? Ja sam naučila prvo od bake, posle od majke, pa sam posle ja sama počela da pravim pite razne. Od sira, tikvica, višnje i raznih. Tako. Koju ste danas doneli pitu ovdje na izložbu? Danas sam donela tri vrste. Donela sam praznu pitu, pitu sa sirom i pitu sa tikvicama. Koja je vaša najomiljenija pita? Pita sa tikvicama. Slatka pita inače. Da li ste vi nekad napravili pitu? Nisam nikad napravila, ali ću da se potrudim. Ovo me danas podstaklo i mnogo mi je drago što se ovo danas ovako organizovalo. Da li se i u Albaniji prave pite kao ovdje? Jeste. Ja sam u Cvetulja iz Albanija. Pravim pite za sir, krompir i luk, paradajz i sve. Od koga ste naučili da napravite pitu? Ja, moj mama. Veoma divna manifestacija. Vidim i domaćice se ovdje potrudile da spreme. Izuzetno lepe pite su spremile. Meni se najviše sviđa pita od jabuka. I to je pita koja je pravljena od domaćih neprskanih jabuka, odnosno kako to moderno kažu, organskih jabuka. Koga najčešće služite sa pitom? Pa sa pitom se služe, najčešće smo prvenstveno mi, pravimo i za doručak, gosti kad dođu, ja pravim često, najviše, moja deca, ja imam puno, i moje unuke, imam 5 unuka i 1 unuka, moje deci pravim kad dođu pitice, oni vole najviše slatke sa jabukama.